Na punktu Halipartizan dopremljeno je oko 100 doza Moderne, a dalje trebovanje zavisit će pre svega od zainteresovanosti sugrađana za ovu vrstu vakcine. Reč je o vakcini koja je po sastavu slična cepivu proizvođača Pfizer-BioNTech. Jedna od razlika je u tome što je Moderna pogodnija za transport budući da se čuva na temperaturi od minus 15 i minus 20 stepeni, za razliku od vakcine Pfizer koja se čuva na minus 70. To je vakcina vrlo slična Pfizerovoj vakcini. Po samom sastavu, jedina razlika u tome što je ovde nosač te informacione sekvence virusa na jednom mikrolipidu, to jest nanolipidu, jednoj masnoj kapljici koja nosi informacije o virusu. Vakcina se daje znači, u dve doze na 28 dana, takođe je predviđena booster doza, s tim što može pola vakcine da se da u trećoj booster dozi, znači 0,25, obična doza je 0,5 ml. Broj onih koji primaju prvu dozu na punktu Halipartizan poslednjih dana je u porastu. Povećava se broj zainteresovanih građana, ali mislim da to još uvek nije dovoljno i to interesovanje za razliku od dinamike koja je bila kad smo počeli da radimo je mnogo manje, ali i zbog toga bih hteo da apelujem na naše građane da iskoristimo onu jedinu trenutnu mogućnost koju imamo da bismo se zaštitili, da bi jednostavno smanjili ovaj broj obolelih je vakcinacija. Na području Jablaničkog okruga vakcinisano je oko 48% odraslog stanovništva, dok je ovaj procenat na teritoriji Leskovca neznatno veći.